U 3. Ajde 3. Oja! Puta 3 ljudi. Zato što je debil. Manole. Muzika kod miksi. Da, Denise. Mama. Hvala mama. Denise, hvala, nešto jače, Denise, nešto jače, Denise. 28 eura, ljudi snajp. Lavice, Denise. Snajpa, ništa. Oho. Ne, lavice. Tako, ja se razumem od tehnologije, a ne kako se ne razumem. Puta 3 ljudi. Puta 3 ljudi. Ne pomaže ti ništa. Ljudi, jel imamo rukavice? Lepši oči imamo Makedonija. Ej, Miksi ima lepi oči. I ja ti Miksi.